Da li znate neke detalje? Bilo je sigurno mnogo problema. Niko od radnika nije želeo da ide. Prosto, vreme je bilo takvo, privatizacija je činila svoje. Imate li podatke? Da li su oni uredno izmireni? Jeste li dolazili do toga? Znam da ste kontaktirali prošle godine i Privredni sud i ministarstvo i razgovarali sa nekim direktorima, pa i sa novim vlasnicima, to ćemo kratko pomenuti nadalje, ali imate li podatke? Da li je privatizacija urađena do kraja i jesu li radnici izmireni? Ono što znam generalno, u detalje ne bih mogao da je privatizacija bila prva da smo svi došao čovek iz inostranstva i tako dalje. Međutim, oni su ulagali ili su se predavali. I iz tih razloga radnici su voleli mlekaru i verovali da će novi gazda obezbediti sirovinu, da će procvetati mleko, da će procvetati mlekara. Međutim, to je priča koju si već pričala, to nije bilo tako. Radnici koji su bili, ajde da upotrebim taj izraz, heroji rada, i Tigrovci, i Promajci, i u Piroteksu, i u Mlekari, i u Dragošu, ostali su neizmirenih obaveza. Mnogi se i dan danas dali su svoju sudbinu advokatima i tako dalje, tako da mislim da ću reći tačno, ali ima radnika mlekare koji neki su se namirivali nekim prodavnicama, neki su sećam se dolazili i nosili kačkavaljili, ne znam šta sve da bi se namirivali, ali mislim da je mlekara ostala dužna onima koji su je gradili.